Pa meni lično uživanje i malo smirivanje, dođeš s posla, razni stresovi, ovakvi, onakvi, tako da ovde dođeš malo pa se družiš s biljkama. Počelo je, pošto imam brata blizanca, razlika je nekih 5 minuta između nas, oni malo stariji. I onda smo krenuli polako, jedno po jedno. Uz pomoć stanara, oni su mi pomogli malo oko ograde, oko nekog bilja da kupe, da donesu, prinesu. Uvek neko pomogne, neko ko može. Kupiš tako neko cveće, neku biljkicu pa zasadiš, pa onda presadiš kad se malo raširi, pa onda tu ide orezivanje, sečenje, svašta nešto ima. Non stop ima nekog posla. Išao sam, nabavljao sam i kamenje, panjeve sam išao u Košutnjak, čak smo išli na Dunav, ja i brat dole u Zemun, da ono što voda izbaci, da pokupili smo. Svima se sviđa, svima se dopada, svi odmaraju oči, svi kažu kako je to lepo i prenosim ja malo te pozitivne energije na druge i onda krene to tako malo da bude lepše nego što je bilo. Da i drugi vide, da i drugi na neki način pokrenu sebe, da izađu malo iz tog stana, da izađu iz tog sivila, da se druže malo sa biljkama i jednostavno bit će im lepše. Pa eto, to je neki moj moto.